sigurno, ali to, to nije nikakvo opravdanje, prosto termin odigranja utakmice je tad i mi to moramo da prihvatimo. Adaptirali smo se koliko smo mogli da se adaptiramo, idemo tamo sa, sa željom da se vratimo sa tri boda. Sigurno je da rezultati ne prate ekipu SPS Borca, ali je svakako ekipa koja ima kvalitet. Znamo, poznajemo te igrače, znamo da su, da su odlični igrači, iskusni igrači iz prve lige nekad i, i tu su dugo u kombinaciji sa, sa mlađim igračima koji imaju kvalitet, zaista je čudno da se nalaze tu gde se nalaze. Nama to ništa ne smeta, mi idemo da odigramo kvalitetnu utakmicu i da se vratimo sa, sa celim plenom. To je ideja. Poštujemo svakog protivnika, ja sam bio zadovoljan posle utakmice. Sigurno je da svaka utakmica dobijena unapred je, je teška za, za igru. Znali smo mi da budućnost ima kvalitet. Ja sam i ranije govorio kad ste već imali hvalospeve o načinu igre ili o dobijenoj utakmici, da, da je nerealno. Ja sam da protiv Svilajnca, mi smo dobili utakmicu jer su ljudi morali da, da pojure, da izjednače, mi smo ih kontrirali na domaćem terenu. To nije stvarna slika stvari, to nije neki već stvoreni kvalitet. Prosto smo u stvaranju i mislim da radimo dobro i mislim da je sve bolje i bolje. Sreće je to što nas prate rezultati i ja se iskreno nadam da ćemo da izgledamo daleko bolje s protokom vremena. Naravno, ako svi faktori igre budu prisutni, mislim da, da je naša šansa u boljoj reakciji. Mislim da će utakmica da se svede na reakciju na izgubljene i osvojene lopte. Mislim da u tom smeru treba da se razmišlja, mi smo radili razmišljajući o tome, znam da oni isto vode računa o tome i mislim da smo za nijansu kvalitetni i u boljem modu trenutno. Svi smo spremni, bez povređenih igrača, bez kažnjenih igrača, idemo na taj meč. Kako ste odradili ovaj mini ciklus, ste vi tu zadovoljni? Odradili smo odlično, ovaj ciklus je baš odrađen kako valja, vrlo kvalitetno, jako. Igrači su dobro reagovali, prosto mislim da su svi uslovi stvoreni da se utakmica dobije. Iskreno, fudbal nije matematika, ako neko nekog dobije sa nekim rezultatom, ne možemo na osnovu toga da zaključimo ishod. Pa mi smo imali smo loše iskustva, Radnički imao loše iskustva i sa igrom protiv Sinđelića i tako, pa se to menja sve, znači uopšte nije to nije nikakvo merilo u fudbalu. Iskreno, nama je važna ova utakmica zato što bismo u sledeću utakmicu protiv Morave ušli rasterećeni, bez imperativa, jer mnogo je teško da sa imperativom pobede uđeš u meč i da u tom smislu je ova utakmica nama interesantna. Uzmemo u obzir prošlu polusezonu, ovo je fenomen, znači do sad je okej, mi lično ajde sad, mislim, imamo suđenje 50-50 na domaćem terenu, mi smo zadovoljni sa tim, nadamo se da će na gostujućem terenu da imamo te iste procente i to je ono što očekujemo. Sigurno ne očekujemo nikakvu pomoć i prosto fer, korektno, sportski, maksimalno do kraja i to je naša ideja.